Ljudi, evo završio sam posao, to je posao, kako god. Idem da vidim da li su gotove majice za Kelly, ja se nadam da jesu. Danas je utorak, trebali su juče, ja se nadam da će biti danas gotove. Ne znam šta da vam kažem, presrećan sam. Uživajte. A sada, iz moje perspektive. Ljudi, videli ste da sam brzo izašao iz radnje, majice nisu gotove, rekli su sutra do 12, vidjet ćete onda sutra, onda će ovaj video će biti iz dva put, vjerovatno, a možda i neće, ne znam. Sad sam ovdje na jedan spot, sa druge strane, tamo kroz, skroz dole, gdje ona svetlost, je isto ovako. Isto kao wall ride, ali ja neću da radim regularno, nego radit ću opozito. Tako da to je to. Hvala vam. Stvarno kažem hvala. Hvala stvarno. Hvala svima. Uživajte u vožnji do kuće. Ja sam crko vrućine premnogo. Premnogo. Hvala još jednom i uživajte.
prestani, da zuviš. Ovo je bila skeč malo, jako skeč. Spot. Može se raditi fini trikovi. Koji u mom kraju, ovdje na Lučkom putu, može se raditi ovdje. Samo da pazi, ko zna da vozi, može da radi neki trik. Meni je želja. Snimit ću možda uskoro, ne znam tačno kad. Da skačem ovdje preko ovog rela. Znači ovako tu da idem. Tu. Preskačem to i skačem dolu u drop. Mislim da će biti super. Ovo je vožnica do kuće. Čekaj, ne znam da se čuo, da. Ovo je vožnica do kuće. Ju, toplo je, mnogo je toplo. Ona ni košulja, ova svilena, ni ono. Haos. Ema me ovo za grudi, za ovu kameru. To me steži, to mi tako pakne na vruće. Ljudi. Ajde da vidite, da provamo spot. Da provamo par trika pa idem kući. Jer sam mnogo gladan. Uup! Nisam uredio tobogan. Mrzi me malo. Srce bije sam. Ma što se umario, žedan sam. Idem kući da iskuliram malo. Nešto kamera tu trepće pa stane. Evo radim, pravim video koji će izaći pre ovog. Čisto ovako da znate šta radim i uživajte u videu ovom videu. I samo pozitiva, prelepa napolje, sunce još malo, sad je 20:06. Pa sad ću možda oko 6 da izađem dok je još ovo lijepo sunce, idem da se provozam i poslije idem na još neka mjesta, tako da samo chill i vožnica. Uživajte u ovom klipu, pozdrav! Zdravo ljudi, drugi dan idem s posla, nisam mogu da snimim, žurio sam pošto imam zakazano šišanje u 2:30, tako da sam brzo skočio po majice, kao što sam rekao, majice su tu pozadi, pretežak mi je ranac, bit će za možda nekih nedelju dana da ih
završim sve kako sam zamislio i vidjet ćete, bit će izbačeno na Instagram slike, slikat ću sve, pa ko ima želju da poruči i ko mi se sviđa može da poruči. To je to, bit će cena, bit će sve, a sada idem da se šišam. Jedva čekam. Ćao. Meni se mnogo sviđa, tako da videli ste Miloša kako šiša, koji je iz Požarica, znate gdje živi. On u suštini ne radi, ne šiša osim ako nije zakazano, tako da nismo jučer mogli, zato sad smo uradili, pa uživajte. Hvala vam što ste gledali i danas ovaj video. Malo slikanje, bit će slika. Šta kažeš kad? Gledaj, red, super. Dobre, i samo u meni. Samo ovo sam ugao, brate. Nema veze, i to je super. Pa onako, brate, ajmo ponovno nešto. Ajde. Ajde, idemo ponovno. Ljudi, ovo je topla voda, to je nekad prepostala samo ta baza, znači tamo samo što vidite,
To je samo nekad postoje, tu su se ljudi kupali. A to je lekovita voda, navodno, mislim, pričaju da je za reumu, za koji ima probleme s kostima, dođe ovde, uglavnom ima starih ljudi, ali ima i mladih, ono ljudi koji žele se kupaju, ovde ima i hotel. Unutra ima, u onom donjem delu, ima i bazeni za kupanje, zatvoreni, otvoreni, ima tobogani, leti su otvoreni. Tako da, ako budete prolazili ovuda, idete za Žagubicu dole, ka Krepoljinu i tam, tako dalje, možete da stratite ovde, jako je lepo, stvarno je ekstra. Ali ja sam se prekupao tamo kad sam bio mali, evo sad sam malo lečio zglob da probam. Ne znam koliko tačno stepeni ima, ako želi da strati unutra, može, ima i prenoćište, ima sve, tako da ljudi, kad god, ako budete prolazili ovuda, svratite, tako da, to je to, jako dobro i lepo i stvarno vrh. Sad idem dalje, idem za Krepoljin, pa sam tamo narednih par dana. Idemo. Stigao sam u Krepoljin. Negde su Pančo, malo pre sam dobio poruku. Tu je bajk, vozit ću se malo ovde, što da ne, ponovo. Ne znam šta da kažem, umoran sam, presrećen sam i uvijek sam presrećen, uvijek sam pozitivan i uvijek tako treba da budete. Samo pozitivni, nemojte da se ljutite na nikog, da ste nervozni, ako ste nervozni radite nešto drugo, nešto vas ispunjava, bilo šta. Uživajte, možda će biti još do kraja, možda neće, vidjet ću, uživajte.